Zdravo svima, ja se zovem Natalija Dojčinović i sa vama je agencija Love Story. Agencija za organizaciju vaše idealne svadbe. Krenulo leto, krenula svadbena sezona. Svim mladencima čestitam taj najsrećniji dan u njihovom životu. Puno ljubave, nek vaš život bude dug i srećan zajedno u ljubavi. Ovo je moj blog namenjen ljudima koji planiraju da se venčuju. Pravo venčanje se sprema od godinu dana do 6 mjeseci, onda može sve da se isplanira. U ovom mom blogu sam pripremila puno odgovora na vaše pitanje koje možete da postavljate, puno korisnih savjeta, uradit ćemo mnoge intervjue sa različitim ljudima iz svadbene industrije. Ako se vama dopadne jedan od mojih video, stavite like, možete da pratite nas na Facebooku, možete da pišete svoje komentare, postavljate pitanje. Dakle, dobrodošli u Love Story.